Ujutro, ali pušni muziku. Da, puštaju sad. Pa. Koliko sati? Pa, danas su oko 11. Znaju, oko sada oko 11, 10 i 12. Au, živote, neću. Možda sutra bude malo duže. Nedelje i... Da. I... Bilo salon, i da. Salon. Nadam se da će pustiti duže da spavam. No, ja se nadam. Se na njoj. Šta još ima, brate, u kući? Ko šta? Čekaj, Teodora, Anđelo, standardno. Kad je Kjeva ušla, ja sam bila u šoku. Ja, to, ljudi, ja sam vrištala napolje, brate, kad sam gledala, kad je mršao i klamo Teodori, mrš napolje. Da. Za šolju nešto, jer ona nije oprala šolju, pa zbog toga, nego? Nego. Ja nisam mogla da ispratim priču. Razbila je nešto. Janjuš je. Janjuš je razbio. Slobodan peo, tako nešto. Da. I to je bilo u noći, onda saznaje ova Džehova i onda Džehova uzme moju šolju. Džehova, kao serija. Da, Džehova. I Džehova uzela moju šolju da uzme da pije. Janjuš tu pude ko vratio šolju i ona kao, aha, ti si zaljubljen u Anu. Vidiš, sad si skočio kod dete da igračku, kao što si na njenu šolju, to tu bla bla i bila se nešto posađa. To ti kao, ti smo gdje šolje.